prezatki su mali, su ima čak i beba, a naravno deca, ono bukvalno jure za njima, skaču po njima, ne znam kako ih vjerojatno ima malo nekada nekih incidenata, ali bože moj, krzno im je onako nije skroz mekano, malo je oštrije nego što sam mislila i mnogo su pametni, prelaze pešački, ne prelaze ulicu na pešački, ovo ne stoje na sred ulice, već malo pešački, ovako ranije krenem, samo ima jedna traka. A inače je fora kao kad im daješ keksić, oni hoće da se naklone, ali naravno to nisam uspeo da snimi, sve sam drugo snimala, ali kad mi dala keksić jednom kad mi se naklonio Jelen, to nije bilo snimljeno. Naravno, ovdje ćete vidjeti mene kako hodam pored Jelena, to je bio moj prvi zapravo susret s čim smo došli, pa sam se malo plašila, moram da priznam. Nisam htjela nekako da im ulazim u lični prostor, kao pravila sam se da idemo i da šetamo zajedno. I posle sam, bila sam ponudila keksić, ali ovaj baš nije hteo da jede, mislim kontam da im ceo dan daju te keksiće, da još troćkaju pa im se ni ne jede. A ja, moj styling, sine, ubilo se 16.000 slojeva, tako je bilo vreme. Lijepo sunčano, ali nekad ono zato vetar sprsneš se. A onda pa se malo šetamo ulicama i nekim starim dijelom grada. Inače prekidam stalno voice zato što ovo je treći put da snimam, par puta mi se desilo da nije se čuvalo, tako da sam istraumirana. A sad dobrodošli u Kobe. U Kobe smo bukvalno došli samo da jedemo i da jedemo čuveno Kobe junetinu, odnosno to je vrsta Wagyu govedine, ako ste čuli, jedna od kvalitetnijih, to su one krave što ih masiraju i tako dalje. Naravno, cenovni rang se kreće od skupog do ultra na 1000 evra skupih
sve ono se ono kao može da zamisliš samuraje koji su plejali tu. Međutim, tolika je gužva, ljudi je milijardu ljudi, mislim ja znam da sam jedna od turista, ali brate previše turista. Pritom ovo kao nije pik sezone uopšte, kraj marta je bio, a previše ljudi, baš je ono, ne možeš da uživaš toliko, ali okej, svejedno ko probaš da se isključiš, da izignorišeš te ljude, stvarno je mnogo cool nekako i eto malo pustiš mašti na volju koje gleda one filmove sa samurajima, gejšama i ostalo, baš može da mu bude dosta cool. Tako, malo sam opet napravila pauzicu zbog recordinga, a vam još i vidite kako sve više ljudi ide, mi smo se tu spuštali niz taj kraj i onda da bismo kao išli u jednu šumu bambusa koja moram da priznam da nije bilo toliko lijepa i toliko dobro iskustvo kao onda što smo išli bliže Tokiju i išli smo na neku reku i jedno brdo koje ćete vidjeti uskoro. Uglavnom ova ulica ovako je niz brdo, kao što vidite svi se urkaju, svi staju da se slikaju s nečim, međutim ono, ja sam se ovdje malo onako ispričala, moram da priznam i gledala naokolo, tako da možda snimak nije baš sjajan, a ono što sam bila u fazonu kao, ali realno da u jednoj od ovih kućica, zgradica iz doba Edo perioda u stvari su napravili Starbucks, brate, znači hit. Mislim kao okej, u svakom od ovih su ili suveniri ili neki restorančići ili kafići, ali Starbucks, znači hit, majke mi. Ali dobro, evo možete malo uživati, onda smo se malo izmestili i sa jednog brdašteta pogledali taj stari deo, a onda smo krenuli dalje ulicama, u stvari i dalje je taj stari deo Tokija. Ovo sam vidjela da prodaju, brate, krastava, to običajno na šta piću i košta kao 300 dinara, nisu normalni. Ovdje je već malkice lepše jer iako je gužva, nekako je širi prostor i ovdje je nekako nešto su napravili branu, pa može da se vozi pedalina, čamčići i slično. Fino je, ima malo vetrića i opet kažem, lepo je, može da se chillira s druge strane obale, kao ima neki gej, ništa specijalno sređen, moram da priznam, ali je lepo malo da se naprave, maži mi čika. I tu se malo iskulira, onda smo krenuli da se penjemo uz jedno veće brdo da bi se zaputili na vrh, njegov vrh, odakle se vidi Kyoto, ali ima jedan strava bonus, u stvari ne znam šta je bonus čemu, da li to što se vidi centar grada ili to što na vrhu brda vidjet ćete ove upozorenja, table, majmuni. Naravno i majmuni se šetaju slobodno svuda i to su manji majmuni, onako s onim malo rozikastim guzama, malo ružnim. I naravno ovdje su sva upozorenja da opet ti majmuni su divlje životinje, da ne ostavljate rančeve, da ne vadite nikako hranu, zato što su u fazonu doći će da skoče na vas. Također ako ostavite ranac na podu, znači bez obzira na 16 tabli upozorenja, jedan čovjek je ostavio ranac na podu, majmun je uzeo i otkopčuo i krenuo da mu pretura po rancu i da mu fucara taj ranac, umrla sam od smeha. I prvi majmun koji smo naišli oko pleo i čeprkao sebi po nosi, mislim, presmešni su, tako su chill potpuno. Neki se